igra se. Basket na ulice, samo nek igra se. Da me očekuje, na crtu stavljam sve. Basket na ulice, samo nek igra se. Igram za tim, srcem svim, na terenu džin. Basket na ulice, samo nek igra se. Teren dobro znam, sa mnom dimi se. Za publiku sve. Odlučni smo kada zaigramo, samo gledaj nas. Svaki je as, jedna šansa za sve. Igraj do pobede. Košarka kod OK Korala. Kako smo zaboravili da sipamo benzin pre vožnje kroz pustinju. A igramo protiv kauboja. Branioci titula, dolazimo kao gomila potpunih gubitnika. Pa je ti vrlo precizan. Može da da koš sa bilo kog mesta na terenu. Da, a ima i taj prodoran pogled. Kako ti to znaš? Ja sam ta koju je gledao na aerodromu. Koncentriši se! Ej! Idemo u Tombstone da dobijemo utakmicu, a ne na igranku. Shvataš li? Devojke se uvek istupe zbog zgodnih momaka u ekipi. Mislim da je poenta u šeširu. E pa ja sam više za traku. Stvarno ima divan šešir i divno lice. Čoveče. Nastavite, uskoro stižemo. Ovo zaista postoji. Narode, od sada me zovite Leo the Kid. Za prijatelja Kid. Važi, Kid. A ti ćeš da budeš Buč. Bićemo nerazdvojni Buč i the Kid. Mislim, the Kid i Buč. Hej, ombre! Treba da mi se napuni kočija i bolje ti je da požuriš ako znaš šta je dobro za tebe. I to ne pre no što svane. Ili će moj drug Buč da te nauči par stvari o lenjosti. Siguran si, Leo? Mislim, Kid. Ej, šta ti misliš ko sam ja? Hoćeš da budeš opasan kauboje, kriješ se iza svog drugara. Kakav amater? Zdravo. Ja sam Toni. Da krenemo iz početka. Ja sam Cody, vaš veliki obožavalac, gospodine Parkeru. Kakav grozan miris. Treba da se osvežim. Mislim da to mahanje rukom neće da ti pomogne da otaraš miris konja. Hvala, baš si mi pomogao, Einsteine. Devojke, nemojte daleko. Mislim da ću ja malo da razgledam. Neverovatan je. Biće teško. Mislim da smo već izgubili. Vidi nas, užasne smo. Ja sam govorio o utakmici. Rudi? O, hej, vajate. Kako si? Dobrodošli u Tombstone. A vas dve ste Stella i Mia, zar ne? Da, ja sam Mia. Sviđa mi se tvoj šešir. A ovo je Leo. The Kid, Leo the Kid i Buč. Gospodine Kid, Wow, kakav šešir!
Tako je. Tvrd materijal za sve prilike. Zdravo, ja sam Stella. Drago mi je, Vajete. Zadovoljstvo je moje, Stella. Stella je naš specijalista za mehaniku, informatiku i statistiku. Te reči možda zvuče strašno, ali na kraju šta su one stvarno? Samo reči. Dozvolite da vam predstavim Morgana. Virgila. I tamo... Tamo? Kako originalno. Zdravo, tamo. Tamo je Dok. Doc, Virgil, Morgan I Jane. Jane? Calamity Jane. A ta Calamity, ona ima, mislim, dečka. Ili je možda to platonski odnos kao prijatelji, ne... Drugim rečima, jel ti to devojka kauboju? I zašto nije ovde? Voljela bismo da vidimo kako izgleda. Jane ima svoju rutinu za eliminaciju stresa pre utakmice. Treba joj tišina za koncentraciju. Da se vratimo košarci. Šta kažeš na dvoboj? Vaš najprecizniji igrač protiv našeg. 6 koševa za 30 sekundi. Takve izazove ja volim. Aha, ali treba da menjate koševe. Jedan šut na pustinskoj strani, jedan na gradskoj strani i tako u krug. Kaubojski šešir protiv trake. Ako pobedim, daješ mi šešir, ako izgubim, traka je tvoja. Dogovoreno, Rudi. Sviđa mi se kako razmišljaš. Najprecizniji u kaubojima je Dok. Krećemo! Hajde, Rudi! Šešir će da bude moj. Ja sam prva rekla. Još jedan, Rudi! Hajde, Rudi, kreni! To! Kauboj i high five zajedno. Mrzim ih! Bolje da ne postanu prijatelji. Sjajni ste, momci. Niko se nije tako dobro borio protiv Doka. Svaka čast, Dok. Sjajan si igrač, Rudi. Možete da trenirate na terenu. Šta kažeš na revanš? Duplo ili ništa za sutrašnju utakmicu. Dogovoreno. Kakva otmenost. Jane je njegova devojka, očigledno. Nešto sam propustio. Pogodak! Šta se desilo? Ko si ti? Opusti me! S ovim komadićem dresa high five-a vidjet ćemo da li će oni kauboji uspeti da ostanu prijatelji. Izvinite, dame, stvarno je ukusno, ali sutra imamo utakmicu. Toni, pomozi mi, hrane me kao prase. Vajate, Calamity se još nije vratila. Idemo, momci. Jane je nestala. Idemo motorima da je tražimo. Mogu li da vam pomognem? Hvala na ponudi, Rudi, ali...
Uživaj u zabavi. Tombstone s ponosom dočekuje high five. Ovo pripada high five. Ali delovali su fino. Igraju se nama. Kako su mogli? Dočekali smo ih na tradicionalno zapadnjački način. Neka igre počnu. Gde je Calamity Jane? Šta ste uradili s njom? Nismo ništa uradili, o čemu to pričaš? Lažeš? Šta je onda ovo? Koga ti nazivaš lažovom? Ti si lažov i kukavica. Povuci reč odmah, da li si me čuo? Čekajte, idemo iz početka, da shvatimo šta se desilo. Našli smo njen motor u rupi. Ni traga od nje, ali ovo je bilo na motoru. Gubimo vreme, Jane je možda potrebna naša pomoć. Bolje da prestanemo da se svađamo i krenemo da je tražimo. Vidiš, Dok? Pomoći će nam da je nađemo. Dokažu zato što su je oni oteli. Šta si tu rekao? Nisam slagao u životu. Pobedit ćemo vas pošteno. Vratite nam Jane, predajte utakmicu i napustite grad. Ne pristajem na drugo. Naći ćemo Jane. Biće na terenu sutra u cik zore i igrat ćemo 5 na 5. Ako ne, onda predajemo. Više niste dobrodošli u Tombstone. Ne liči na high five da urade ovako nešto. Samo znam da je Jane u opasnosti. Kauboj i High Five više neće da budu prijatelji. I tim High Five će morati da preda utakmicu. Ekipe će da se sukobe i liga će da ih diskvalifikuje zbog nesportskog ponašanja. Odlično. Đavolski dobar plan. Otarasimo se dve najbolje ekipe i šampionat je napokon naš. Hajde. Ovde smo završili posao. Put za Santa Fe. Wyatt ga je pomenuo. High Five su oteli Jane i oni će da nas odvedu pravo do nje. Sjajno, nestalo nam je benzina. Nestalo benzina? Nestalo benzina? Koji blesan je zaboravio da sipa benzin pre vožnje kroz pustinju? Jane je nestala ovde negde. The Kid će prvi na stražu. Kud li je otišla? Dobro si, Leo. Ne bih da kvarim zabavu, ali bolje da krenemo. Ovde ima divljih životinja i sve zvuče vrlo gladno. Vidite ovo! Ovamo! To mi ne izgleda kao trag motora ili bilo kojih pustinskih guma. Reptili. Samo su oni mogli da učine ovako nešto. Nastavili su pešice, na onu stranu. Idemo po kauboje. Ne trebaju nam. Pametnije bi bilo da se svi zajedno suočimo sa reptilima. Da, snaga je u broju. A i dosta mi je više sedenja na ovim traktorčićima. Sva sam se ukočila. Kako očekujete da igram posle sveg tog truckanja na ovom? A ko bi rekao da je ovako hladno u pustinji? A da ne pominjem divlje zveri koje žele da im postanemo večera. O, gledajte u šta smo se pretvorili. Ja izgledam kao Kamila. I najslađi dečko kog znam neće ni da me pogleda. O, treba mi tuš. To nije kojot. Mislim da ću da ogluvim. Hoću kući.
Naš prioritet je Jane. U opasnosti je. Hajde, pratimo ove tragove. Sutra imamo utakmicu. Ne možemo pešice do tamo. Rudi, ne! Kako ćemo da izađemo iz ove rupe? Kad smo kod toga, vidim 5 velikih pacova iz Čikaga ovde. A ja vidim 5 lasica iz San Antonija. Reptili su kidnapovali Calamity Jane. Molim? Jane? Ne vidim ovdje nikakvu Jane. Jane, dolazim! Sklanjajte se! Pažljivo, mislim da će rezervoar da eksplodira. Brzo! Hej, ne radi se to tako. Stani dok je stručnjak. Bum! Dok, dušo, uvek si bio moj heroj. Jane i Doc? Znači da je Vajet slobodan? Ne mrdajte. Ostaje samo da vidimo šta ćemo sa reptilima. U Tombstoneu postoji stari običaj za kojote kao što su oni. Ništa nismo radili bez dogovora sa High Five. Sve su to izmišljotine. Kauboji su najveći rivali i nama i njima. Udružili smo se da bismo vas izbacili. Sklopili smo savez s njima da bismo vas sve eliminisali. Laže, ne slušaj ga, Vajate. Gotovo je, Rudi, priznaj. Vajate, ja ne varam, košarka je moj život. Samo želim da odigram utakmicu. Da pobedimo ili izgubimo fair i pošteno. Vajate, High Five su mi upravo spasili život. Istina će da izađe na videlo na terenu, sutra u zoru. Sve ćemo da rešimo kod Oke i Koral. A vi? Na kraju će tradicija Tombstonea reći kome sleduju katran i perje. Cold Combo! Šta je to bilo? Ništa nisam video. Bilo je prebrzo. Ajde, High Five, ne dajte da vas zastraše. Treba da se koncentrišete na igru, a ne na Vajata. Treba da se probudimo. Naša čast je na kocki. Čuli ste šta je Vajat rekao? Istina će da se vidi na terenu. Treba da pobedimo da bismo pokazali nevinost. Neću da kauboji misle da smo prevaranti. Ako je ikad postojala utakmica koju ne smemo da izgubimo, to je ova. Leo, uzeo si mi reč iz usta. Šta? Van terena radite šta hoćete. Tokom utakmice nema rivaliteta. Igramo kao tim. Svi za jednog. I jedan za sve. To mi baš i ne zvuči kaubojski. Izvinite, drugari, neće da se ponovi. Da, malo smo bile nerazumne, ali nema više takvog neracionalnog ponašanja. Prijatelji zauvek? Prijatelji zauvek. Dobro, da se vratimo igri. Ako hoćemo da se borimo protiv Cold Comba, odbrana je ključna. Igra kauboja se zasniva na fintama i brzim dodavanjima. Lopta se kreće vrlo brzo i izgleda nemoguće zaustaviti je. Jedino rešenje je da zaustavimo loptu pokrivanjem 1 na 1. Aj, tako nemaju kome da dodaju. Tako je, Rudi. A onda Cold Combo nije efikasan. Svaka čast, Toni. Samo treba da izađemo na teren i pobedimo. Šta čekamo? Ti stočari će da se nagutaju naše prašine. Ajmo, High Five, idemo da pobedimo. High Five!
Spremni, narode? Colt Comb! To deluje! Imate još 30 sekundi, hajde, skoro je kraj. Još jedna akcija, nema mesta za greške. Hajde, Rudi, ti si pravi kid. Ne tako brzo! Prijatelji, Prijatelji, Duplo ili ništa? hvala vajate. Katran i perje. To je bila najbolja utakmica u Tombstone. Kad je i to gotovo, neka bolja devojka pobedi. O, šećer! Drugari, ovo je Bela, moja devojka. Slimu ovo neće da se svidi. Sve se dobro završilo i što je najvažnije, imamo dovoljno benzina za ceo put. Je li još nekome vruće? Ovde je kao u Rerni. Toni, možeš li da uključiš klimu, molim te? Toni, Nećete verovati, klima ne radi. ne radi. Kako smo krenuli kroz srce pustinja da nismo proverili da li klima radi?